Ne znam da ste ispratili da je Milica Pavlović izbacila album i izbacila jednu pesmu koju je ranije otpevala kao demo verziju Ana Nikolić. I sad Ana Nikolić, otkako je objavila tu demo verziju pesme, peva je i na nastupima kao da je njena. Mislim, doduše i druge kolege njene pevaju tuđe pesme, ali šta se desilo sada? Aca Lukas i Jelena Karleuša su se posvađali na Instagramu. Nije im prvi put, ali sad su uputili pa baš strašne reči. Došlo je do nesaglasnosti kad je Aca Lukas podržao tu demo verziju pesme Ane Nikolić provereno i tim povodom se oglasila Karleuša koja je napala Lukasa i stala odbranu Milice Pavlović. Poznata pevačica podigla glas za krađu pesama. Uvek bi ona da morališe umesto da nauči da peva konačno, ali ne ide to tako lako, napisao je prvo Lukas, a Jelena mu je odmah odgovorila. Nekada poznati pevač sada ne može ni da govori od belog i oštećenja mozga zbog zloupotrebe raznih supstancija, kamoli da peva. Ali zna da se i piše gluposti i svađa se sa ženama. E pa ja ipak malo bolje pevam i pišem i malo mi bolje radi mozak. Ostavite Milicu Pavlović i njenu pesmu na miru. Ne ljutite me jer mene ne možete ni da zastrašujete kao nju, a ni da reketirate. Kako vas bre nije sramota, matore B, napisala je Karleuša. Zatečen sam ovakvim nevaspitanim i nadasve isfrustriranim napadima dotične nas ovi gospođe, napisao je Lukas. Ali ja razumem, reprezentacija je u poslednjih desetak dana imala velike obaveze, čak 4 važne utakmice, pa je dotična očigledno bila uskraćena za zadovoljenje njenih inače ogromnih potreba. Nek se ne sekira. Evo, kvalifikacije se nastavljaju tek na jesen, a i u prvenstvima je pauza, pa će biti vremena za druženje. Dotle ćemo joj oprostiti ovo lečenje frustracije, jer se to u najmanju ruku od njej očekuje. PS, preporuka, reprezentacija BiH je slobodno ovih dana, pa da probaš kod njih. Napisao je Aca Lukas, a Karleuša je odmah odgovorila. Zar se nismo dogovorili da ćutiš KTK kad ja pričam? PS, u komunikaciji sa džukelama koristim lajanje, jer samo to razumeju. Prema tome džuka zabavavavavavav, uhapsit ćemo ti dilara. Policija, ovaj opet kupuje jeftinu robu, propustite ga kroz šake pa da peva komu prode. I da ponovim, klošari od Milice Pavlović. Čemu je problem? E sad čekamo kako će se razviti ova situacija dalje, ali da su pale teške reči, jesu. Pišite mi vi na čije ste strane, Johnny Depp ili Amber Heard, šalim se, Aca Lukas ili Jelena Karleuša. Subscribeujte se na Trending i lajkujte ovaj video.